Kristina, gde ćeš sad? Ostavi me na miru! Kristina! Đenka! Ne boj se! Ja, lakše malo popadećemo! Drž se! Samo se čvrsto uhvati! Pa kume, nemoj preko rupa s pašću! Drž se i ti! Idemo kod mene! Pokazat ću vam nešto što niste vidjeli, pokazat ću vam kako se prave filmovi!